Vidi. Ajmo hodat. Ajde hodaj. Hodamo. Ajde, hajde, hajde. Ajde vam, ajde. Samu slavu, u smislu nešto što mene nervira u medijima, srećom nije tako često. Postoje, uslovno čeno naše kolege, koji vole da kažu kako kod nas nema zvezda, ili su zvezda samo čola i ceca. Adekvatno to ne bi bilo da kod nas nema ni normalnih ljudi, normalnih samo Ej, hajde, hajde. Adekvatno to ne bi bilo Hajde, da hajde. kod nas nema Šta ni pričaš? samo Aj, pričaš ti nešto. U 7 odmah to, ostalo nisu Ajde, ajde, hajde, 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 hodamo. Pa hodaj. Šta pričaš, šta pričaš? A, šta pričaš ti? tome stradnom nebu, svakako, Aj, reci nešto, da li ajde. se ti osjećaš Ajde, reci. znam ili ne. To što nije ni bitno. Bitno je da li ti taj sjaj odnosno ljudi. Ako postoje ljudi koji bliskom proprate tvoj izlazak na binu, Onda onda je zvezda. to, sad što nisi Amerikanac ili Englez, neke druge nacije, Pa pobježe. ti mi problem. Znači ako mi Ajde nazad, ajde dole, dođi. sa slobodom pođemo našu vodu, Evo je. svakako lošija. Hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Ne, ne, ali to znači Ajde, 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 ajde. to znači da, Evo je. nažalost, jedan dobar deo Evo je. učestvuju u tome, koji Gdje je dijete? zbog par šljamova i one druge, Kako voli kad zove već ja. Ajmo ovo da Arsena sad, ajmo na laganje ovdje. šljamčići, dobro. Oj, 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 da ti rukom uzmeš. Oj, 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 oj. Ajde, ajde, ajde vam. Ajde. Ajde. Hajde, hajde, dijete, hoda, hoda, dijete. Hajde, hajde. E. Gdje je Nana? Reci joj. Bježi. Ubi, mama, hajde, ubi, ubi. Još, još. Udri, udri. To, udri, udri, udri. Evo da pokažem. Hajde, udri, ubi, ubi. Ubi, dje, udri. Još, još. Udaraj, udaraj. Kako dijete udara? Hajde njima pokaži kako dijete udara. Tako. Sad si u centru pažnje. Oj, slikao te otac. Koga on slika, mene ili tebe? Koga? Tebe, Mene gara. Adna, vidi. Adna. Ej. Jak sve nisi kričao malo. Hajde, hajde, hajde. Hajde vam, hajde, hajde, hajde. Hajde. Hajde, hajde. Hajde, dođi. Pa gdje je dijete? Evo je. Hajde, mamo. Pa odi. Ejo.
E sad ćeš zapad, sad ne mreš se ovdje izvući, a? E sad te mora Ađa malo povući, a? Pomozi mi malo. Evo je, evo je. Pomogla se sada, eto odmah. To matra, to će izvad. Eno je. Gdje dijete stoji? Aj hodaj malo dijete. Aj, ona hoće igrat. Aj, daj tebi igrat. Ajde igraj. Aj. Ništa ona. Adna. Ajde igraj. Hop. Aj malo hodaj. Kako dijete hoda? Daj njoj sad gledat šta se ovdje dešava i kroz grijanje. Ej, malo igraj. A gdje je dijete? Hop. Ej. Šta je dole? Adna. Ej. Da je sad vodu malo prerovit, znaš, da malo sve, a kad jedni neće i tjet nasut. To ti sad sama stojiš, vidi je sama stoji. Sve u usta. Bacila se nađaći u tom. Da još malo rizle i kubike dovući. Malo će moje rizle jako dovući kući. Ništa ona. A? Ovako. Po 10 minuta. Hop. Gdje si? Hajde malo dencaj nama. Hajde, hop. To! Ali interes je grijanje više nego eto je. Ajde ustani, gotovo.